A to menjate, te pločice. I tamo, tuševi će se stavljaju novi isto sve. Čekaj, sad šta se sve, menja se? Tuševi tamo gde te pločice su zamenjene, u WC i ovamo lavabo gde. I novi bojleri? WC šolja nova, sve bojleri, nisam siguran da će da budu novi, jer i ovi su ispravni. Dobro. A gde su još nove pločice? Još nisu stavili, sad prelazili u drugu prostoriju, ovamo kod omladinaca, kod gosti gde se skiraju i tamo sve se isto renovira. Ovamo završe te dve prostorije, onda prelazimo u prvi tim zbog gde bi imalo zbog kupanja, gde ima da može se kupa prvi tim. Dobro. A ove ostaje, ove su okej? To ostaje, samo će da ovamo da se vidi, da se malo da isto stakne bele pločice, isto male, da se dopuni, da se uradi i to je to. Dobro. A tamo oko tebe u Vešeraju? Ništa, za sada ovamo ništa. Napolje nastrešnica ova se radi, treba da se pokrije sve. Tu. Ovde će da... Tu isto ide kao i tamo tu trener. Tuševi, da sve se menja pločice, dve C isto pločice, ove djela, ovo isto. Ovo ostaje, ove pločice. Dobro, ovo su dobro. Da. Dobro su se sad malo da se sredi. To je za goste? To je za goste, da. I omladinaca. Onda u prvi tim. Ovo je menjano? To je menjano, da. Boksevi. Tamo ide se tuševi gde su. A i tuševi će menjati? Da, da, tuševi novi sve. Bravo. A pločice? Pločice sve se isto tu menja komplet. WC ovde, isto. I to će da menja? Da, da, menja se ovaj čutilac, isto WC šolja, tu dolaze isto novo. Bravo. I ovo sve menja i tuševi? Sve menja. Sve tuševi se menja i pločice, sve komplet se menja tu. Bravo. Onda ovde kod masera isto kod opera se menja isto ovde pločice. A i tu? Da, da, da. Ovo isto komplet ide sve. Kada? I kada se... Kada se pločice se isto menjaju tu. Nogiš. Bojleri ne znam, mislim da ostaju, pošto su ispravni sve. A ove pločice sve menje? Sve, komplet ide tu, da se... To je kod masera? Da, da. Dobro. To je to. Spolja ovde, nastrešnice ove. Ovo kada? To se sad traže neki bokseve da prave kao ormariće. Aha. I sad da li će da bude, ne znam, to još ne znamo, da se vidi od sredstva ako se odobri. Ali ima se u planu da... Novi sve armariki da se stave sa svakom. Vidite to, masno, to što ćete to možda staviti. Ovo je materijal za rade. To je materijal za to se rade, da će nešto rade. A koja je nastrešnica? Ta nastrešnica, to što je sve celo komplet. Ova? Da. Produžava se još metar, metar i po tamo do gde je beton ovaj. I komplet se renovira. Krov se nov stavlja. A i fasada je rađena ovo? Da, da, da. Fasada je sve rađena, cigle su sve prekarano. Okrečeno je sve ovo spolje. Zidovi. Okrečena je fasada gore? Da, da. A sad... Onda rešetke i to treba da se farba. Seku ovo granje? To sad čiste tu. Osećemo sve. Da čiste da... Momci, zdravo! O, zdravo, Pivo! Zdravo! Ništa bez komunalac? Pa ništa, mora da se odradi šta se radi. A šta sad to sekli ste u ovo granje? U ovo granje smo sekli gore. Pa sad ga zvolimo. I fasada i s ove strane rađena? Da, da. Prosto tamo i sve ispolje, valjda ulaz tamo je rađen. Treba još i ograda da se nadogradi tamo, da se ne bi prikačivali. Aha. Tek malička ograda, da je prikačio se ulaze na sadu. Dobro, Nešo, hvala. Odlično, živjeli. Sve, ćao.
Svaka čast.